Dobar dan, dobrodošli u još jedno lepo popodne sa nama. Prijatno druženje u okviru emisije Život preko reda. Prijatno, ali i višestruko korisno. Vratit ću se opet na onaj pridev prijatno. Prijaće vam i za um i za oči. Ja sam posebno srećna i zadovoljna što danas mogu u studiju televizije Zona Plus da predstavim moju dragu gošću s kojom se već mesecima dogovaram da bude gošća u ovoj emisiji, ali s obzirom da se stvari u životu dešavaju uvek u pravo vreme, zadržat ću se samo na zahvalnosti što sam je pre nekoliko meseci sticajem okolnosti upoznala, a danas ćemo vam zajednički predstaviti šta je to medijsko pravo, šta je to medijska pismenost, kako se ponašamo u objavama svojim na društvenim mrežama, koliko smo obazrivi u svemu tome, a koliko lakomisleni kad se pohvalimo svojim putovanjem ili nekom kupovinom. To je samo u najkraćem uvertira u ono što sledi. Sa vama, mojim kolegama u televiziji Zona Plus i moja malenkošću danas, profesor dr. Jelena Vučković. I sada treba da udahnem da bih nabrojala sve funkcije. Najpre, Jelena, dobar dan i dobrodošli u emisiju Život preko reda. Dobar dan, bolje vas našla. Zahvaljujem se na ovako divnoj najavi kako samo jedna ovakva žena može da smisli i da je izrekne. Hvala puno. Hvala puno, Jelena. Zašto kažem da udahnem vazduh, da bih pobrojala sve ono što gospođa Jelena Vučković jeste, rekoh profesor doktor, ali da upotpunim tu informaciju, odnosno zvanje, vanredni profesor Pravnog fakulteta Univerziteta u Kragujevcu, šef katedre za javno pravo, predsednik Saveta Pravnog fakulteta Univerziteta u Kragujevcu, a profesor na ustavnom i medijskom pravu. Morala sam da uzmem papir u ruke, što retko činim, da ne bih negde pogrešila. Jelena, pa čestitam na svim ovim zvanjima, na svim ovim funkcijama, uslovno rečeno, u visokom školstvu. Godine rada, pretpostavljam, jesu staza kojom se hodalo da bi se došlo do ovakvih uspeha. Tako. Zaista jesu godine rada i to jeste samo u stvari jedan segment, da tako kažem, jedna uloga u mom životu. Tu su i neke druge takođe važne uloge, i majke, i supruge, i prijatelja, rođake, komšinice i tako dalje. Ovo je nešto lepo jer sam ja nekako celog života volela da učim, da se usavršavam i da saznajem nešto novo. I tako me je put doveo do visokog obrazovanja i do bavljanja jednom oblašću gde mogu da dam, čini mi se, svoj doprinos upravo u skladu sa time kakva sam kao ličnost, u smislu, eto, te potrebe da istražujem, da saznajem neke nove stvari. I u tom smislu, ovo što si me pitala vezano za put koji sam išla, naravno da nije bio jednostavan, to stvarno jeste tako. Ne kažem da neki putevi ne mogu da budu, neki zaista jesu jednostavni, neki su manje jednostavni, ali ono što je najvažnije uvek je da dođete do nekog cilja. A pretpostavljam da je cilj nekako uvek bio u fokusu, možda ne od najranijih početaka, ali od kako ste ili si počela da radiš na sebi, pošto delimo i neke elemente iz tih branši života, uslovno rečeno. Tako je. Obe svedočimo tome da je rad na sebi zaista izuzetno važan u svakom smislu te reči, ne samo rad na našem mentalnom i opštem psihološkom statusu, već generalno u svakom smislu. Bravo, upravo je to suština. Mislim da radeći na sebi vi u stvari fokus stavljate na neke stvari na koje vi možete da utičete. Jer zaista postoji niz stvari na koje ne možete da utičete, a nekako mi smo svi iz takvog okruženja i nekako smo tako rasli, vaspitavani
zapisivani smo, deo smo tog nekog vremenskog pejzaža u kome su autoriteti nama određivali način na koji ćemo se ponašati. I u redu je to, prosto to je deo tog vremena, ali vremena se menjaju, vrlo je dinamično u svakom smislu i vrlo je važno da shvatimo da negde fokus možemo da stavimo na sebe, jer menjajući sebe mi u stvari onda i menjamo to naše okruženje i ljudi se oko nas, verujte, baš menjaju. Da. A menjaju se i okolnosti i situacije. Tačno. Prosto nekako sve počinje da radi u našu korist. Jest. I to je nešto što vrlo često propagiram u ovim emisijama, što zbog svoje struke, što zbog toga što sam zaista vlastitim životom i nekim postignućima, baš kao i ti, dokumentovala da zaista rad na sebi jeste obaveza i nužnost u današnje vreme za oni koji žele da uspeju, pa i da budu zdravi. Bravo. To je nešto, imala sam sada jednu situaciju sa svojom dragom saradnicom na poslu, koja je izuzetno savesna i želi da se dokaže na poslu, i desila se jedan manji incident, da tako kažemo, zdravstvene prirode, i upravo smo o tome razgovarale dok sam putovala. Nismo napomenuli gledalcima, to mi je važno. Ja radim u Kragujevcu, ali inače živim u Nišu, tako da sam Nišlika u tom smislu da bi ljudi znali, nekada mešaju zbog mesta gde radim. A doputovala sam sad iz Kragujevca, i da se vratim na priču. Baš smo pričali o tome da nekada ne vredi, sva ta postignuća na poslu su predivna, ali ukoliko mi nemamo sopstvenu energiju koju ćemo rasporediti tako da ona nama ide u prilog, odnosno da radi za nas, i ako ćemo se negdje na tom putu potrošiti, onda ni jedno od tih svih funkcija o kojima smo pričali, svih tih poslova koje radimo, nemaju smisla. Znači, negdje je suština po meni da nađemo balans u svemu što radimo. Znači, a to naravno lako je reći i vrlo lepo zvuči, i u tom smislu čak možemo da kažemo da izvuči kao kliše, jer sada možemo da čitamo na različitim mestima upravo te fraze: radi na sebi, rad na sebi, biti u balansu, biti autentičan. Međutim, to i jesu one ključne reči. E, samo je važno kada ključne reči upotrebljavate da ih stavite u funkciju da one stvarno budu ključne, ali za vas, ne za okolinu, jer onda, kao što smo malo prepomenule, onda kada to uspemo, onda nas i okolnosti okružaju na takav način da mi zapravo i dajemo doprinos okolini. I ovaj podatak koji smo čuli da Jelena živi u Nišu, radi u Kragujevcu, pa u kontekstu cele ove priče o radu na sebi i olakšavanju vlastitog života, verujem da onda koliko nije lako prelaziti svake nedelje takvu kilometražu, toliko tim pozitivnim stavom prema svemu tome se zapravo to i amortizuje i ublažava sve ono što nosi ta kilometraža i napor i radno vreme u štiklama i rad sa studentima koji nosi svoju odgovornost. U to se u zadnje vreme i sama uveravam. Tako. Višeslojno. Yes. Višeslojno, zaista. Yes. I verujem da ulažeš i dodatne napore u odnosu na sve zaposlene koji žive u mestu svog prebivališta, i u pogledu vremena i u pogledu fizičkog i umnog, intelektualnog napora. Kako tu postići balans? Jeste. Znači, odlično je pitanje. Zašto? Zato što sam ja dugo vremena imala fokus upravo na tim spoljnim stvarima i naravno da sam onda imala osjećaj kako sam često umorna, da ne mogu da baš sve uradim onako kako bih želela. I tu je negdje krenula neka moja potreba da se upoznajem sa nekim metodama kojima sebi mogu pomoći da zapravo to zaista i promenim. I ja jesam uspela u tome. U kom smislu? Znači, moj fokus sada jeste ne na tim činjenicama koje smo pobrojali, da ja putujem, da meni zaista jeste potrebno mnogo više u tom smislu nego mojim kolegama koji su u mestu u kome žive, istovremeno i rade. Ali sa druge strane, pogledajte, znači, ja to zahtevam
da se ja dobro organizujem. Kad se ja dobro organizujem, ja sve završim u tom jednom danu, a automatski ja imam više slobode za neke druge stvari u nekim drugim danima. Znači, to je jedna prednost. Druga stvar, ono što je dobro jeste da, pored te organizacije, ja mogu da imam slobodu da kreiram način na koju ću sve te aktivnosti sprovesti. Znači, drugo, putujem. Ja volim da putujem i to isto donosi, znači, određene benefite. Treća stvar, dakle, nikada mi nije dosadno. Treća stvar jeste, ja u stvari radim posao koji volim i fokus je na tome. Znači, kad vi radite nešto što volite, vi onda u stvari, ovo su sve koraci koji vas vode do toga što vi volite. I onda vam je fokus na onome što volite i automatski više niste opterećeni činjenicom da putujete. I meni je to sad stvarno zadovoljstvo. I imam i razumevanje i kolega. I kada ja kažem nekada u nekoj situaciji u smislu da li bismo mogli to tada i tada, jer bi meni bilo zgodnije da to bude tada, oni hoće da izađu ljudi u susret, jer imaju razumevanja. Zapravo sve je u iskrenosti prema sebi i naravno kad ste iskreni prema sebi, vi ćete to iskomunicirati i onda će automatski ljudi to na pravi način razumeti. A nije uvek bilo tako, to moram da priznam. U jednom periodu je meni bio fokus, ja sam čak govorila, svi ljudi dobijaju platu da bi radili, samo ja plaćam da bi u stvari išla na posao, odnosno valjda sam to sad lepo formulisala, znači ljudi koji rade plaćeni su za to, a ja plaćam da bih radila. To je negdje bila moja formulacija. I sad zamislite vi, kad imate takvo jedno uverenje. Znači, kako možete da se osjećate dobro? Baš mi je na svim ovim edukacijama koje sam onda ja preduzela, znači, da bi sebi olakšalo život, ja sam upisala NLP, practitioner, zatim master, kod vas je bio baš gost i Darko, koji je u tom smislu, znači, zaista meni pomogao, Lava, Darko, znači, cijela ta ekipa Energy House-a, zaista značajno, jer to su sve stvari koje vi niste učili u formalnom obrazovanju. Znači, mi se kroz formalno obrazovanje zapravo ne možemo da susretnemo sa takvim stvarima, ali mi ne možemo da imamo ni pune kapacitete u smislu iskoristivosti onoga što učimo, ako ne znamo ove stvari koje su pre svega životne stvari. I sreća je što živimo u 21. veku i što možemo da dođemo do takvih informacija, jer po principu učitelj se pojavi kad je učenik spreman. Zaista kad je čovjek spreman, onda on i nađe načina. I u tom smislu, kada sam ja te sve neke stvari shvatila, da ne pričam šta sam još shvatila, imala sam i još shvatam, još uvek učim. To je, vi kad krenete da na takav način se upoznajete sa sobom, to je, verite, jedan put kome nema kraja. I mnogo puta se čini da je, pa ne mnogo puta, ali dođu situacije kad se učini da je Sizifov posao, kad dođe do jednog vlastitog uvida da još mnogo toga nas čeka do nekog, nazovi, idealnog mentalnog i psihološkog statusa, do jedne idealne sigurnosti, samopouzdanja, do idealnih odnosa i partnerskih i onih drugih u svakom vidu komunikacije. Tako je. Ali da bi se približile i tom delu pitanja komunikacija i medija, što je zapravo u stvari bila naša tema i povod i tema ovog gostovanja, ali moram da priznam da mi se ovo više dopalo. Biću subjektivna. Tako je. U tome, zato što zaista znam da u današnje vreme, naročito posle svega što smo prošli i tokom korone i posle jednog dugog perioda bola, patnje, mnogo smrti i značajnih uvida da život nije za bacanje i da ga ne treba shvatati zdravo za gotovo, zapravo to jesu znanja koje treba deliti i koristiti svaku priliku za plasiranje istih. Zaista, da, jer to je istina. Prosto, zaista je važno da ljudi znaju, jer ljudi nekada iz neznanja i
navike prosto da se etikete, da tako kažem, lepe nekim stvarima za koje nam nisu dovoljno poznate. Znači, prosto odbace nešto misleći da je, ne znam, to ko zna šta. A zapravo se radi o metodama postizanja jedne zdrave komunikacije koja je svakome u interesu. A meni je to važno. Ja moram da priznam. Znači, ja kada sam recimo videla kako sam ja krenula na NLP, mislim, ima tu mnogih stvari koje su znači, uticale na to, koje su lične prirode, ali ima i jedna stvar koja je takođe važna, a to je da sam ja videla da su to metode komunikacije i da, s obzirom da se ja bavim time u okviru medijskog prava, ja sam smatrala da će to meni značiti i konkretno. Znači, jer ja volim, ja sam teoretičar koji voli da ima dodira sa praksom, jer mislim da su te dve stvari mnogo važne. Naše obrazovanje je poprilično teorijske karaktera i to sa jedne strane jeste dobro, ali vremena su sasvim drugačija i ne možemo više tako. Znači, mi moramo da uvodimo praksu što više. I iz te radoznalosti ja sam došla na ovakvu jednu vrstu edukacije i naravno, ono što je dobro, apsolutno tu naučite nešto što vam je važno i za posao i za taj vid komunikacije, ali nešto što vam je bitno i za vašu ličnu komunikaciju, uspostavljanje odnosa sa drugim ljudima i svoje neposredne okoline. Dakle, univerzalnog je karaktera i u tom smislu je zaista, zaista korisno. Što se tiče ovoga vezano za sada ono o čemu smo krenuli da pričamo, sve je povezano. Znači, u ovom našem univerzumu zaista sve ima veze. Znači, i to što mi pričamo ovako vezano za neke stvari koje se tiču nas lično, to sve može da se prenese i na teren nauke i na teren tih teorijskih pitanja, zato što i nauka više ne može da bude isključiva. Ona odavno nije. Znači, ako mi u stvari pogledamo neke stvari koje se dešavaju u egzaktnim naukama, znači poput fizike, znači kvantna fizika, ja se naravno ne bih usudila da pričam o tome u tom smislu, jer ja nisam neko ko je iz te oblasti, ali mogu da razumem neke stvari i metode koje se koriste i koje mogu, znači, da primenjujem i kada je u pitanju moj, znači, poziv. Šta hoću da kažem? Znači, ne možemo više ni jednu pojavu, čak u društvu, da posmatramo isključivo sa aspekta onih metoda i onom metodologijom koja je ranije korišćena. Znači, moramo da povezujemo stvari i da koristimo neka druga nova saznanja. Znači, pravo mora da prati i psihologija. Znači, odnosno, ti odnosi vezani za to kako mi, znači, percipiramo sebe, jer kako mi percipiramo sebe? Mi se tako ponašamo, ne samo na ulici, mi se sada tako ponašamo i na internetu, na društvenim mrežama. Znači, mi zapravo pokazujemo sebe u punom kapacitetu, samo što toga nismo svesni, jer to radimo iz svoje sobe, jednim klikom, vrlo je lako da se nađemo na takvom jednom prostoru, a nismo svesni šta to za sobom sve povlači, znači koje rezultate nam sve to daje. Neću namerno reći reč posledice, nisu uvek posledice. Znači, to su rezultati. Nekada je i dobro. Ako umemo i naučimo kako da to radimo, mi možemo imati neverovatne benefite iz svega toga. Ali, znači, moramo da naučimo i da primenimo i znanja nekih drugih nauka da bismo sve to razumeli. Ja sam danas, slušajući jedan od tvojih intervjua, čula nešto što je tako životno i tako logično, tako uobičajeno, a tek danas se zamislila nad tom rečenicom tvojom u smislu naše nepromišljenosti, naše, ne bih rekla neozbiljnosti, nije to prava reč, u smislu otputujemo i plasiramo na društvenim mrežama fotografije o tome da smo, recimo, van zemlje. Tako je. I to automatski daje prostora nekim ljudima koji se bave, kojima je svojstveno kriminalno ponašanje ili ne znam kako to da definišem, a da ne prozovem i pripadnike tih kategorija društva, bukvalno na izvolte. Tako, ako znaju našu adresu prebivališta, a do toga se u današnje vreme vrlo lako može i doći, čak i kod onih koji je ne znaju, dakle, to više nije problem.
I eto, priznah na samom početku ovog segmenta da je to nešto tako logično i da je to tako nešto životno i uobičajeno. Nijednog trenutka o tome nisam razmišljala. Naravno da u svom stanu ne držim novac i ne držim apsolutno neke antikvitete, nakite i tako dalje, ali sasvim sve jedno, uopšte se ne radi samo o krađi tog tipa i u tom kontekstu, nego jednoj široj šteti koja nije samo materijalne prirode. Tačno je, znači postoje mogućnosti krađe identiteta, znači da ne govorimo o tome, o tome se možda i češće govori u medijima u smislu nemojte da postavljate fotografije svoje dece ili makar lica dece na neki način zaštitite bilo kojim znakom ili već na neki način. Dakle, baš zbog toga sve te tehnologije su nama donele mnoge dobre stvari i one u suštini i jesu smišljene da bi donele dobrobit stanovništvu. Mi smo u COVID-u imali mogućnost zahvaljujući tehnologiji da imamo niz edukacija koje kada bi mi mogli da stignemo da posvetimo ili da fizički smo morali sve to da radimo. Ali sa druge strane, znači, ovo su one neke tamne, to je ovo neka tamna strana ili mračna strana interneta kada vi, u stvari, nesvesno, znači, i tu ću apostrofirati reč, nesvesno se ponašate, znači, na ovim društvenim mrežama i u tom smislu vi ostavljate mogućnost, znači, tako što ste ostavili, recimo, broj vaš matični broj ili broj vaše kartice samo kupovinom. Mi uopšte nismo svesni da činjenicom da smo kupili nešto preko interneta, mi smo toliko podataka ostavili o sebi da je to neverovatno. Kako? Tako što, znači, ti podaci negde idu. Znači, one moraju da se skladište. To je broj kartice. To je broj kartice, ali mi smo nešto kupili. Znači, recimo, kupila sam neku kozmetiku. Dobro. Kupila sam neku haljinu. Znači, u redu je, banka je sigurnosnim sistemima zaštitila moj račun, znači ona je blokirala, ali sam ja otišla do nekog sajta i time sam u stvari napravila kupovinu neke haljine. Znači, to je u sistemu, znači tom kodiranom, koga mi nismo svesni, ostalo. Znači, taj podatak negde postoji. Ako nekoga interesuje šta ja radim, znači, konkretno ja kao Jelena Vučković, on će to moći vrlo lako da sazna preko svih tih mojih obavljenih kupovina, Google pretraga, znači to što sam recimo pisala rad pa sam kucala reč veštačka inteligencija ili ne znam nešto drugo, interesuje me neko putovanje pa kucam tu ključnu reč. Znači, ako nekog interesuje Jelena Vučković jer je nešto postala u nekom trenutku bitna za javni prostor, on će moći to da sazna na različite načine preko agencije koje se bave time. Jer one jednostavno prikupljaju podatke o vama. Ako to nije, nisam u tom smislu nekome interesantna, onda kao osoba, znači konkretna, nekome je bitno samo šta ja radim. Znači, to što sam išla na taj sajt da kupim haljinu, to što sam išla da putujem negde, znači što me to interesuje i šta se dešava s tim podacima. Ti podaci su bogatstvo. Za nekoga su bogatstvo, za nekog ko treba da proda svoj proizvod, za nekog ko treba da pošalje neku političku poruku, za nekoga ko želi da postigne određeni cilj, bilo lukrativne prirode, dakle da ekonomski ima dobit, ili želi sada u poslednje vreme, se dosta o tome govori, znači tako se utiče i na formiranje javnog mnjenja. Znači, vi imate, jer to je već dokazano kroz situaciju sa Cambridge Analyticsom, znači to je jedna firma, odnosno kompanija, multinacionalna kompanija, koju je Facebook svoje podatke ustupio, znači 2016. godine. Oni su imali neki kviz koji je popunjavan, u kome je učestvovao ogroman broj ljudi i te podaci su u stvari ustupljeni ovoj firmi. Dakle, nju ne interesuju osobe, kao pojedinci, ali ih interesuje njihovo ponašanje, da bi mogli da prodaju prostor za reklamiranje, da bi onda nekim državama prodali mogućnost da utiču, kažem, na to kako će se formirati nečije političko mišljenje i razmišljanje. Znači, tako da je to stvarno nešto što je jedna novina i mi ne možemo to da izbegnemo, jer jednostavno mi živimo u tom vremenu. E, zato je važno da o ovim pitanjima pričamo. I šta je još važno? Važno je da naučimo. To je ono što mi zovemo medijskom pismenošću. Znači, da mi naučimo šta znači ti podaci.
Znači, da li je stvarno to tako kao što smo videli? Znači, da li nam je zaista potreban taj proizvod? Da li samo zato što je meni stigao u inbox ili tako što sam na Instagramu ili na bilo kojoj društvenoj mreži žela da iskomuniciram sa svojim prijateljima, pa mi je stigla neka reklama na osnovu mog prethodnog ponašanja na tim društvenim mrežama i tih svih pretraživanja, pa da li ću ja to zaista percipirati kao neophodno za sebe ili ću malo staviti prst na čelo i reći pa možda mi ovo i nije potrebno. Da. Ne bih da se plašim i da ulazim u paranoju, ali je činjenica da zaista, evo ni sama, se ne bavim dovoljno duboko tim temama i tom problematikom. A toliko znakova ima. Evo jedan banalan primjer. Jedan koji mi se desio kao prvi. U stvari, možda i nije prvi, nego sam prvi put obratila pažnju. Bravo. To treba da naglasim. Tražila sam da kupim neki od kućnih električnih aparata. To je to. I ja sam razgovarala telefonom o tome sa majkom, sinom, ko zna sa kim još, i konsultovala se u vezi sa nabavkom tog aparata. Da bi bukvalno posle, verujem, manje od sat vremena, kad sam otvorila Viber sa namerom da se nekom obratim, videla ponudu baš tog kućnog aparata po povoljnim cenama i tako dalje. Ali onda mi je to samo onako, da kažem, trglo. Kad sam posle toga obratila pažnju, zapravo i na mrežama, se apsolutno meni serviraju između ostalog ti proizvodi. Tako je. Ovo što smo pričale o ostavljanju podataka gde se nalazimo i tako dalje. Znači, to je još i, to je sad još i bezazleno. Zašto? Zato što su ljudi već negde i shvatili, možda ne, ali o tome se i pričalo, pa nekako čak i postaju u većoj meri svesni da možda ne treba ostaviti podatke o lokaciji u trenucima kada nisu u kući i tako dalje, ili jednostavno zašto bi neko morao da zna gde se oni nalaze, osim ukoliko svesno to ne žele. Znači, tu je vrlo bitno govoriti o stepenu svesti. A ovo je sada jedna nova pojava o kojoj pričamo i koju mi više pitanje je koliko smo uopšte zaista u mogućnosti da sprečimo. I to naravno onda stvara onu podlogu za različite teorije zavere i tako dalje. Ja nisam sklona tim takvim teorijama zavera u smislu da sad veliki brat nas posmatra i tako dalje. Mada to može da se na neki način percipira upravo na taj način. Međutim, ono što je interesantno, i tu ima nekih novih i teorijskih mišljenja i razmatranja, ali neću sada da to ističe na takav način, parafraziraću. Ono što će nas u stvari mnogo više od velikog brata, zbog čega smo u većoj opasnosti, jesu te naše navike. Znači, taj konzumerizam, ta potreba za potrošnjom, ta činjenica da to radimo nesvesno. I to je važno. Zašto je važno pričati o ovim temama? Da bi postali svesni. Jer ako ja želim da kupim neku baštensku garnituru i odem ciljeno na to, to je u redu. Ja bi, što da ne dobijem što veći broj ponuda, uzet ću onu ponudu koja je za mene najpovoljnija. Ali nije dobro da ja, evo to, znači, ti si razgovarala sa majkom o tome, možda uopšte nisi žela da ti na takav način stignu, znači, takve... Naravno. Pa, naravno, o tome se radi. A to rade, znači, velike kompanije, jer mi sada pričamo o mobilnim telefonima. To su sve kompjuteri. Znači, to su male mašine, to je veštačka inteligencija, to su algoritmi. Oni su ugrađeni tako da skupe te podatke. Jer u tom prostoru ti podaci se negde nalaze. I onda su ljudi rekli, pa čekajte, pa mi ne možemo da uništimo te podatke. Ajde vidimo šta da radimo sa njim. Od njih može odlično se zaradi. I sada vi u stvari, znači, mi svi koji se ponašamo, koji na takav način živimo, a drugačije ne možemo, znači mi moramo samo toga da postanemo svesni. I moramo da tražimo da imamo i neka svoja prava. Jer možda ja ne želim da uopšte dobijem takvu vrstu informacije. Drugo je ako želim, a drugo je ako ja ne želim. Šta ja u konkretnom slučaju mogu? Pa tako je, ništa, za sada ništa. Znači, tu postoje neki pomaci u smislu zakona o zaštiti podataka o ličnosti i tako dalje. Na nivou, recimo, Evropske unije je donet taj dokument. Mi smo doneli takav zakon koji se primenjuje na, znači, praktično su svi ti standardi i u našem zakonu ispoštovani, ali mi, mnogi ljudi ne znaju. Znači, moraju da se edukuju. To
zahteva čitav niz novih stručnjaka. Mi smo, da evo danas sam došla, imali smo dodelu sertifikata jer smo napravili na fakultetu jedan kratak program koji se odnosi na upravo zaštitu podataka o ličnosti i na informacije od javnog značaja, a to su one informacije gde možete da pitate političara i šta on radi i zašto to radi. Znači, mi to sve imamo, te mogućnosti imamo i to je važno, recimo, za demokratsko funkcionisanje jednog sistema. I mi smo sada organizovali takav jedan kurs da bi ljude koji rade na takvim poslovima negde upoznali sa tim kako se to radi, koje su sve opasnosti. To smo radili u saradnji sa institucijom poverenika za zaštitu podataka o ličnosti i informacije od javnog značaja, znači sa zvaničnim državnim organom kome je to posao, što je jako dobra stvar. I znači, prosto moraju da se prave tu promene da se ljudi edukuju u tom smislu. U redu, to su ljudi koji rade, kojima je to posao. Ali i svi mi ostali, prosto zaista sada dolazimo u situaciju da moramo da shvatimo da, znači, sami moramo u tom virtualnom prostoru da počnemo da se ponašamo na isti način kako se ponašamo i na ulici i u nečemu na što smo navikli da se ponašamo, što je naša socijalna sredina koju percipiramo našim čulima, jel? I gde nam je prosto zona komfora jer znamo, znači, na ulici nećemo, gledat ćemo kako smo, gde je leva, gde je desna strana kad treba da pređemo u ulicu, ćemo kad je na semaforu crveno. Sad malo banalizujem, ali suština je ta, znači da mi tu već znamo, ali sve ta crvena svetla morat ćemo da naučimo da prepoznajemo i kad se krećemo na svim tim različitim društvenim mrežama i da alarmiramo, znači i država u tom smislu i institucije moraju da počnu da reaguju. Znači moraju da nas štite na neki način. To nije lak put, ali u redu, znači, moramo da krenemo tim putem. Ovo je i suviše značajna priča i zapravo za nas odrasle, evo, toliko nepoznanica, toliko važnih činjenica i podataka o kojima i ne razmišljamo svakodnevno, a zapravo je istina ta koja jeste u ovom trenutku dokumentovana ovakvim tezama. Ključno je da decu upoznamo sa tim. Ključno je da pre svega decu koja su u nekim, ne bih rekla kritičnim, ali jednostavno godinama puberteta, odnosno ulazak u adolescenciju, kada dolaze u različite situacije izazova, iskušenja, vlastitih promocija, uslovno rečeno na društvenim mrežama, zapravo predočiti ovo stanje stvari. Tako je, ali verujte, znaš koliko oni to znaju već, mnogo više od nas, jer se oni stalno tu kreću. Meni se ćerka smejala kad ja kažem, Bože, šta su ovi, jer sam radila nešto baš vezano za to kako se vrši neka vrsta zloupotrebe kroz određene video sadržaje koji se šalju. Recimo, to se u Americi dosta zloupotrebljava u različitim političkim kampanjama, jer se napravi, znači, uzme se recimo lik političara i onda postoje programi koji snime njegovu mimiku, snime način na koji se, znači, visinu, odnosno zvuk, da kažemo, njegovog glasa i sve to mogu da izgovaraju preko tog programa kao da lepeći to na sliku tog političara i da to ispadne kao da on govori, a da on možda uopšte to ne govori. A zamislite kakve to posljedice može ozbiljne da proizvede u međunarodnim odnosima ako neko poveruje da je to stvarno izgovorio taj političar. To su krivična dela. Tako je, to su krivična dela, a to se, znači, često se dešava jer to nije pravno kontrolisan prostor na adekvatan način. Sa druge strane, i možete pravno da odreagujete, ali dok vi odreagujete, gotovo, došle su nove informacije, stvari su se dogodile na način na koji su se dogodile i već negde je kasno. Čak su vršeni neki eksperimenti, znači, upravo o ovome što sam pričala, Barack Obama je bio u pitanju i vršen eksperiment gde je on govorio nešto što je totalno atipično za njega i da se vidi koliki je broj ljudi poverao da je to on zaista rekao. Znači, znate koliko sad, to je to. Znači, mi moramo da obrazujemo ljude da upravo ne poveruju na prvu
kad nešto pročitaju, kad nešto vide, kada nešto čuju i tako dalje. E sad, deca su interesantna jer oni stalno tu provode vreme i oni znaju šta su ti ovi mimovi. Kako kaže moja ćerka, ja sam rekla mema, ona kaže, jao, mama, to je mim. U stvari, zapravo, to je na engleskom se kaže mim. Ili određeni video sadržaj, kao što sam rekla, ona je potpuno poznata sa tim. Kad ja nju pitam, pa ajde, ona kaže mi šta je to, ona mi objasni šta je to. Znači, negde oni čak nas prevazilaze u tim stvarima, zato što su stalno na mrežama, ali je opasno šta kad ne znaju o čemu se radi. Da, ali treba da znaju o rizicima. Zato, tako je, moramo da ih tu upoznajemo, znači i moramo da im pričamo da su to stvarno i rizici i baš ono, ako nešto ne bi uradio u realnom životu sa svojim drugovima i prijateljima, nemoj to da radiš ni na društvenoj mreži. Jer iste su posljedice, čak su ovde još mnogo opasnije, jer ovde nešto i možemo da vidimo, tu nam je u blizini, a ovde, znači, ne možemo. Ja znam da se nekada roditeljima i prebacaju u smislu, pa nisu dovoljno sa decom, nisu, pa ja mislim i da su 24 sata posvećeni samo deci, opet neke stvari ne bi mogli da razumeju. I da kontroliš. Ne bi mogli baš zbog toga da kontroliš. Znači, suština je da se svi edukuju, a to mora, znači, ipak mora društvo kao celina da negde stvori model ponašanja. E, to je ono što, kad mi pričamo, kada sam govorila, moramo da primenjujemo ono što jeste negde što su popularna ova sad nova znanja i koja se koriste za lični napredak, to negde mora da se, moraju neki principi i mogu da se sigurno iskoriste da se to nametne kao neki model, društveni model, jer moramo da priznamo da mi ipak živimo u društvu. Znači, nekada i sve te stvari koje podrazumevaju isključivo potenciranje rada na sebi, malo pravi i distrakciju od onoga što jeste društveno. Jer vi ako ste isključivo posvećeni sebi, vi onda kažete društvo, a mi, kako mi, u stvari i to može da bude zgodno sredstvo za manipulaciju u smislu, pa ja se bavim sobom, kad ću ja da mislim o tome šta rade političari i onda oni lepo rade mimo svih nas, a ne nama u interesu. Znači, nekako bi bilo dobro da stvari povezujemo. Dotakla si se u jednom delu svog izlaganja vrlo značajnog momenta, a to je naša kritičnost kada je reč o informacijama do kojih dođemo putem bilo kog medija. Razmišljam na glas. Da. Ne samo medija, reči i o društvenim mrežama, o internetu generalno. Na kraju krajeva i kada je reč o informacijama do kojih dolazimo usmeno, mislim, tačno. Na kraju krajeva biću banalna čak i od komšinice. To pitanje kritičnosti nije samo pitanje psihološke prirode, već je višeslojno i mnogo kompleksnije nego što se može i na prvi ovako utisak pretpostaviti. Na koji način onda možemo da ustrojimo taj neki sistem kritičnosti prema informaciji koja nam se servira? Ja vrlo često u svom neposrednom okruženju, majci, sinu, prijateljima, sugerišem da ne reaguju na prvu. Ovde sad izlazim iz konteksta o kritičnosti informacije, već kada je reč o svemu u životu, ali posebno u ovom tvom stručnom kontekstu. Na koji način možemo da informaciju koju primimo prihvatimo na jednom optimalnom nivou, dakle da je ne odbacujemo, ali i da ne dozvolimo da ona na bilo koji način uzdrma naš mentalni, psihološki status, da nas ne nasekira, eto, narodski rečeno. Tako je, to je zaista odlično pitanje i ono je kompleksno i višeslojno u smislu odgovora. To mora da krene po meni, kako se meni čini, trebalo bi da krene od najranijih dana našeg obrazovanja, kada pričamo o širem društvenom kontekstu, a naravno
to bi se onda prenelo i na uopšte modele ponašanja unutar porodice u smislu razgovora o nekim pitanjima, preispitivanja onoga što je svakodnevnica, dozvoljavanja detetu, i to je sad već više teren psihologije, da razmišlja i da pogreši i da na neki način zaista i napravi neku glupost, jer iz glupost, uslovno rečeno, nestašluk, nešto što se nama kao roditeljima ne sviđa, a mi, na što mi obično reagujemo vrlo burno, želeći prirodno, jel, da na neki način spriječimo dete da radi ono što se nama ne sviđa, želeći da mu nametnemo onaj model koji mi smatramo normalnim pristupom. E, tu bi trebalo, znači, pustiti dete da bude ono što jeste i onda porazgovarati sa detetom zašto je to uradilo. To zahteva vreme, to zahteva razmišljanje, to zahteva svest. Sa druge strane, znači, ako takav model, znači, razmišljanja, ponašanja prenesemo na obrazovni sistem, mi nećemo više decu pretrpavati isključivo činjenicama, nego ćemo ih naterati da, nije dobra reč, izvinjavam se, mi ćemo ih podstaći, znači, da oni kritički razmišljaju i promišljaju na određene teme. Kad kažemo kritički, potrebno je da oni samo slobodno kažu šta misle o tome. Ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa. Zašto ti se sviđa? Pa sviđa mi se zato što je tako i tako. Ne sviđa mi se, moji roditelji misle da je to tako i tako. Znači, mi se negde, kada si me ovo pitala kako da mi informaciju prihvatimo, ali da je ne uzmemo zdravo za gotovo, a da promislimo o njoj. Pa mi ćemo uvek negde poći iz nekog svog vrednosnog sistema. Znači, mi kad je na prvi pogled percipiramo, mi ćemo poći iz svog vrednosnog sistema. I to je negde normalno. Šta treba da naučimo po meni? Da razumemo da i drugi imaju svoje vrednostne sisteme. I da nije smak sveta što misle drugačije. Znači, bitno je da nije moja istina jedina istina. Ja imam, skoro sam, ne znam s kim razgovarala, kad kaže istina je jedna. Pa da, za tebe, a za nekog drugog je istina, znači, potpuno drugačija. Čak i kada pričamo o činjenicama, ja ću određene činjenice, znači, recimo, taj događaj se desio u toliko i toliko sati, to je činjenica, ali ja ću je percipirati iz onog ugla koji je za mene bitan, a neko će je percipirati iz sasvim nekog drugog ugla. Znači, obrazovni sistem podrazumeva veći stepen kritičkog razmišljanja još od malena, znači još od vrtića, preispitivanja, razgovora, više igre, proučavanja stvari, okoline. Porodica također, više razgovora na određene teme. Kako? Zašto? Zato što to ide postepeno. To je jedan proces. Ne možemo mi sad, mi možemo da donesemo ne znam kakve zakone, recimo, pa da odredimo da to bude tako i tako. Ali ako ljudi to nemaju svest o tome, ništa. Znači, to je jedna trka na duge staze. Recimo, zašto kažu Danci su najsrećniji narod na svetu? Pa zato što se oni, kod njih je upravo obrazovanje, znači, i uopšte sve te skandinavske zemlje. Oni imaju takav pristup, znači, mnogo su više povezani sa prirodom, mnogo su više povezani sa svojom okolinom, promatraju je, promišljaju je. I kad vi to radite, znači, od spontano, znači, od trenutka kada ste došli, da tako kažemo, na ovaj svet, upravo u svojoj porodici, a posle kroz obrazovni sistem, onda vi i želite da u stvari se tako ponašate i imate tako društvo. Šta je sa savremenim društvima? Ona su pretrpana drugačije vrstima informacije, jer je to neko shvatio da može da mu koristi. Jer kad vi imate ljude koji su u strahu, oni, znači, šta oni rade? Oni su stalno u odbrambenom stavu. Oni nemaju afirmativno ponašanje. Znači, oni ne razmišljaju kako da poboljšaju nešto, nego su stalno u grču. Znači, jer su uplašeni. Da, ali ja tu moram da napomenem, s obzirom da nekoliko meseci jesam i u kliničkoj praksi. Ja ću biti slobodna sada da generalizujem, sad možda procenat neću ubosti sa ne znam kakvom preciznošću, ali pa skoro 90% ljudi živi u strahovima, pa bilo koje vrste. Tako je. To je onda, znači, odličan teren za bilo kakvu vrstu manipulacije. Bravo. Znači, to je ono Chomsky je pisao o tome, znači, 10 načina kako možete da manipulišete javnim mnjenjem. Znači, da ugrozite obrazovni sistem, znači, da ljudi stalno bombardujete informacijama koje stvaraju kod njih strah. I to, znači, to je tako. Ali šta mi sad treba da menjamo? Šta možemo? Znači, možemo tako što ćemo ljudima reći u redu, ali ajde da vidimo šta je u tvojoj okolini za tebe dobro.
Kako da ti prebacimo fokus na ono što je dobro, jer ima sigurno mnogo dobrih stvari. Znači, naravno, to neće odmah biti, neko će reći, ma koja, šta je meni dobro kad ja ne mogu ovo, ne mogu ono. Znači, i ljudi će i biti u pravu kad tako misle, ali mi sigurno je, znači, da možemo i svako od nas može u tom jednom danu koji mu je izuzetno težak da nađe nešto što je za njega, makar ta neka pesma koju je čuo i koja ga je makar za trenutak probudila i donela mu neku novu emociju. Znači, da ljudima pričamo da mogu da promene fokus. To je jedini način. Pa ja se bavim medijskim pravom. Znači, meni posao zahteva da ja pratim takve stvari, jel' tako? A zamislite kad bi ja sve to uzimala zdravo za gotovo, pa ja ne bi mogla normalno, ili doktor koji neprekidno gleda, ili evo Marina, ti u tvojoj kliničkoj praksi. Znači, šta bi se dešavalo kad bi ti sve to shvatala lično, a ljudi najčešće to shvataju lično, tu nekako bi bilo lepo da ih učimo da može i drugačije. U ovom segmentu razgovora kretale smo se od kritičnosti prema informaciji, a ti vrlo često, ili ako ne često, onda su to neki značajni momenti u nekim intervjuima do kojih sam došla ili ih bar ja procenjujem kao takve, ističeš i kritičnost prema izvoru informacije. Bravo. Dakle, ne samo prema informaciji kao takvoj, da, bila ona pozitivna ili negativna, već prema izvoru informacije. E sad, ne znam šta je važnije, ali s obzirom da mi ovo nekako više pripada tvom polju delovanja, šta predlažeš, na koji način da budemo kritični? Mi treba da imamo informacije, saznanja o izvoru informacije, da, koja nam to se plasira. Znači, da, mi imamo, recimo, kod nas je potprilično prisutno to takozvano skriveno reklamiranje. Evo kako gledalci mogu da obrate pažnju. Kad gledaju neku TV emisiju, oni mogu da vide znak da li se tu, recimo, nalazi, piše PR. Ili piše, znači, nekad, na nekim televizijama je to sitnim slovima, negde je to krupnim slovima i tako dalje. Ili čitaju neki novinski članak i naiđu na taj članak i u njemu piše kako je neki proizvod fenomenalan, ali kako? Tako što neko iz ličnog iskustva kaže, ja sam koristio, imao sam tu i tu vrstu bolesti, čovjek se identifikuje sa pričom i onda dođemo do toga da je to u stvari neki super proizvod koji može samo da se naruči preko tog i tog broja telefona. To su ta skrivena, znači, skrivene reklame i mi treba da znamo da su to skrivene reklame. Znači, kada vidimo na ekranu TV-a da neko priča, recimo, politički analitičar, mi vidimo dole PR, znači, PR piše, mi onda u stvari znamo da to jeste, da iza toga neko stoji. Znači, u smislu neke agencije, u smislu neke političke stranke, neke organizacije, ne vladine organizacije, sve jedno. I, znači, ono što, znači, praktično, kad to vidimo, mi možemo onda, znači, mi možemo vrlo lako, ako je to baš toliko važno, mi ćemo saznati o osobi koja je nešto pričala, ko je, šta je, i onda ćemo automatski znati iz kog to izvora dolazi. Ako nam je važno. Ako nam nije važno, u redu, samo ćemo znati da to nije sad objektivni stav nekog političkog analitičara ili ajde, to sam uzela onako, hipotetički kao primer. Nego da je to jednostavno njegov stav. Znači, to meni malo smeta. Ja bih više volila da se to jasnije naznači. I recimo, smatram da bi medijska udruženja, znači, novinarski kuće, znači ljudi koji se bave ovim poslom, znači trebali da insistiraju baš na tome da se izvori jasnije označavaju. Osim ako nije neko istraživačko novinarstvo, pa neko iz objektivnih razloga ne želi da otkrije izvor. To je neko sasvim drugo pitanje. Ali ako je u pitanju PR, pa zašto hoću da znam, znači, koji za toga stoji, zašto? Pa to je u redu. Pa u redu je da imate svoje mišljenje. Znači, ja mnogo više cenim kad znam, čak ne moram da se složim, ali znam da iza toga stoji čovjek imenom, prezimenom, organizacija koja se bavi time i time. I šta je problem da to kažem? To su te tamne strane, znači, da tako kažemo, savremenog medijskog prava. Znači, to što mi imamo, znači, nešto se iza nečega krije. Dakle, nisu stvari dovoljno jasne i transparentne, a to najviše ide u prilog onima koji u stvari žele da to bude tako. I
to medijsko pravo kojim je zapravo trebalo da počnemo ovu emisiju, ali ću je završiti. Da, eto, da, može i tako. To je neplaniran tok događaja u emisiji pa i u životu. Tako. Po definiciji, pravna oblast koja reguliše radiodifuziju, oglašavanje, telekomunikacije, medijski deo informacionih tehnologija, entertainment, gaming i filmsku industriju, štampane i online medijske servise, ali i pitanja cenzure, slobode govora, štampe, medijske etike, naknade štete prouzrokovane od strane medija, regulaciju vertikalne i horizontalne koncentracije vlasništva u medijima itd. itd. I verujem da i sva ova priča izrečena danas u studiju televizije Zona Plus jeste medijsko pravo. Jeste. A da bi razumeli medijsko pravo, možda ne u pravom smislu te reči jer nismo pravnici, možemo li da konstatujemo da li smo mi medijski pismeni u osnovi da bismo mogli težiti medijskom pravu i nekim višim nivoima. Bravo. Pa tome treba da se učimo, znači medijskoj pismenosti. Nisam sigurna koliko smo dovoljno medijski pismeni, ne zato što nismo sposobni da to budemo, nego zato što ne imamo prosto tu vrstu znanja i saznanja kako da budemo. Ali da se samo ogradimo, nije to samo srpsko pitanje. Ne. To ne. Je pitanje globalno, svetsko. Pa kakvi? Vi imate, recimo, znači ja sam našla neke interesantne podatke. Stanford univerzitet je imao jednu vrstu eksperimenta, tako što je napravio algoritam, znači kojim je želeo ispita da li je moguće da na osnovu jedne fotografije vi možete da zaključite seksualnu orijentaciju osobe. Znači njih je interesovalo konkretno da u toj nekoj vrsti istraživanja, eksperimenta, identifikuju pripadnike gej populacije. Znači na osnovu jedne fotografije koje su oni objavili, koje je neko objavio na društvenoj mreži. Znači, ili bilo gde u nekom internet prostoru. Zašto im je to bilo interesantno? Da vide da li ti programi kompjuterski koji se koriste zaista mogu da donesu takvu neku vrstu saznanja. Znači, oni su bili iznenađeni i to je zaista, taj algoritam je ostao samo na nivou eksperimentalnog korišćenja, do koje mere su oni mogli zaista da identifikuju tu vrstu, znači, orijentacije pojedinaca, a želeli su, jer to, recimo, kad vi to znate, oni koji se bave PR-om kuće, znači, oni znaju otprilike kakav je profil u smislu ponašanja ljudi koji su gej populacije, u smislu kako oni, šta oni kupuju, zna se da su oni dosta obrazovani, da koju vrstu muzike i na osnovu toga vi njima možete da plasirate određene proizvode. A onda ćete u nekom trenutku moći da im plasirate i političke stavove. Znači, šta hoću da kažem? Znači, moramo nekako da pišemo o tome, da ljude upoznajemo sa tim, da prosto ljudi imaju saznanja o tome. Znači, kad vi nemate saznanja, onda vi ne možete, vi se onda zalepite za informaciju i to je to. Mislite da je to tako. Zašto? Zato što dolazite iz takve sredine, zato što ste godinama vaspitavani tako, zato što je to ranije bilo tako da ono što vidim na TV-u, to je to. I onda mislim, to što vidim na društvenoj mreži, to je to. A zapravo može da bude sasvim nešto drugačije. E, medijsko pravo treba da nam, znači, omogući da imamo medijsku pismenost kroz obrazovni sistem. Medijska strategija koja je usvojena najnovija, ona predviđa, znači, obavezu uvođenja medijske pismenosti. Medijska pismenost je već uvedena kroz neke predmete, građansko vaspitanje i priča se o tim temama, ali pitanje je koliko su one popularne. Pitanje je koliko se uopšte mladi baš, znači, treba im to prikazati na jedan mnogo interesantniji način da bi oni mogli da se zainteresuju i saznaju nešto o onome što će zapravo kreirati njihovu i budućnost. Zaista, mislim da je to tako. I sad me nešto prosto navodi na jaku potrebu da preciznije definišemo tu medijsku pismenost. Kad kažemo za nekog da je pismen, generalno, da, odmah znamo na šta nas to asocira. Da neko ima ne samo tu vrstu sposobnosti da lepo izražava svoje misli, da bude kreativan, da ne samo u tom književnom maniru, već generalno da ima neku opštu, širu kulturu, možda i obrazovanje, mada ne mora nužno da znači da pismenost to podrazumeva nužno. Medijska pismenost
se odnosi na kakvu pismenost? Tu već postoje neke definicije, ali znači suština jeste sposobnost prepoznavanja, razumevanja, znači povezivanja različitih informacija do kojih dolazimo. E, da. I to je suština, jer onda možemo da ih stavimo znači, u određeni kontekst. Znači da ih prepoznamo, da ih razumemo, znači da ih interpretiramo na pravilan način i da znamo odakle one dolaze. I onda ćemo moći da u stvari njih stavimo u odgovarajući kontekst. Znači on će biti vezan i za naš vrednostni sistem, ali je u redu, znači to je u redu samo da znamo da postoje ljudi sa različitim vrednostnim sistemima i da automatski imamo toleranciju za to da postoji i drugačije mišljenje. Jer onda je to sloboda govora i mišljenja, onda je to demokratija, to je ono što u osnovi daju ove teorijske definicije, a u praksi se ređe dešava zato što mi to ne poznajemo na pravi način suštinski. I pošto smo se približile samom kraju ovog današnjeg druženja, evo da ga zaokružimo tim životnim kontekstom. Ma vuče me ka tome sve vreme. Ispoštovala sam ja i tvoje medijsko pravo. Ustavnog se nismo mnogo dotakle, ali jesmo, možda ne u punom kapacitetu kako sam to nameravala. I dotakli se i medijske pismenosti pa i sloboda. Ali kad kažeš tolerancija na drugačije mišljenje, hajde da vidimo to za kraj u najkraćem, s obzirom da evo probijamo termine. Neverovatno, sat vremena prođe dve ovako. Dve žene su zapričale. Dakle, tolerancija na drugačije mišljenje. Imaš li tu vrstu tolerancije? Ja kako je izgraditi? Zašto? Ja sam nekako, imam je. To, možda i moja profesija takva da negde slušam različite stavove i mišljenja, ali to se gradi kroz svest. Znači da i svi ljudi imaju pravo da imaju svoje mišljenje jer su oni podjednako vredni, dobri kao i mi. Znači kad pođemo od toga, od te osnovne premise da smo zaista svi jednaki, znači mi, da smo svi jedno, onda ćemo shvatiti da ima, i šta je još važno, to moram da kažem. Ljudi koji nas okružuju su naše ogledalo. Ako to shvatimo, onda ćemo prihvatanjem tuđeg mišljenja prihvatiti i sa kojim se ne slažemo, prihvatiti i samog sebe sa kojim se ne slažemo. Ne znam da li sam sad bila dovoljno jasna. E, a onda ako imamo toleranciju za to, onda smo u stvari upoznali i spoznali sebe i u toj krajnjoj liniji smo u stvari i primenili ono što su ova nova učenja, a to je da zavolimo sebe. Jer je to suština svrha. To je suština, svrha, cilj. Na tome treba da nam je fokus i da onda u skladu sa tim život sebi olakšamo. Evo na kraju ove emisije ja ću pozdraviti prijatelje emisije Život preko reda, Cvećara Bambus, ulica Kralja Stefana Prvovenčanog, broj 12 u Nišu, telefon 062-375-687, cvetni aranžmani u ovom studiju, delo su ruku drage Suzane. Nude, aranžiranje proslava, interijera, eksterijera, Biedermajeri, ikebane, dekoracije za svaku priliku, cene povoljne, Cvećara Bambus u Nišu. Poliklinika Aviva, Bulevar Nemanjića 12 u Nišu, celokupna onkologija na jednom mestu uz specijaliste svih grana interne medicine, opštu medicinu, radiološku i laboratorijsku dijagnostiku. Telefoni 018-350-2771 i 065-350-2771, a u okviru psihološkog savjetovališta biću vam dostupna cele nedelje, pa možete da zakažete svoj razgovor i psihološki tretman, uslovno rečeno, na vreme. I jedna novina, zapravo novi prijatelj, moj, a time i vaš, Belvizo, ekskluzivni centar lepote u centru Niša. Novi koncept spa uživanja i nege lica i tela. Ulica Karadžićeva 2/1 u Nišu, u neposrednoj blizini SUP-a, dakle u samom centru grada. Telefoni 018-202-002 i 063-265-266. Kažu, budite u trendu, budite Belvizo. A ono što ovom prilikom
promovišu iz ovog salona jesu anti-aging tretmani lica. Jedan od takvih tretmana je mezoterapija lica kao preporuka za letnji period za ishranu, regeneraciju i podmlađivanje kože. Nešto novo što su počeli da rade od prošle godine jesu takozvane Aptos niti, takođe anti-aging tretman. Najnovija generacija hijaluronskih niti koja se koristi za nehirurški lifting lica. Ja odnedavno posećujem kozmetički studio Belviso i mogu da vam kažem da sam prezadovoljna i presrećna, a tek ću vam svedočiti, s obzirom da smo na početku saradnje, a draga Jelena iz Belviso salona, s obzirom da si u ovo subotnje popodne izdvojila svoje vreme, došla pravo iz Kragujevca u studio televizije Zona Plus u Nišu, a i samim tim što znam da gledaš ovu emisiju, drage dame, iz ovog centra dodeljuju ti 10% popusta na bilo koji tretman, kozmetički ili generalno iz širokog asortimana usluga koje ovaj centar nudi po tvojoj želji. Dakle, možeš da budeš njihov gost sa popustom. Hvala. I to je na određeni način i znak i moje zahvalnosti. Belviso centar ti omogućuje. Ja zahvaljujem i Belviso centru što je prijatelj ove emisije od danas, ali i tebi što si izdvojila svoje vreme, trud, energiju i fizičku, i umnu, i psihičku, mentalnu, i svoj izgled, jer znamo koliko vremena utrošimo na sve ono što, da, najblaže rečeno, prijatna spoljašnost zahteva. tako je, hvala, bilo mi je divno, zaista mi je bilo veliko zadovoljstvo i nekako ovih 50, koliko, 60 minuta i ne znam koliko, nisam uopšte svesna toga, ali zaista sam uživala i hvala na ovom divnom poklonu, baš mi je zadovoljstvo i eto, interesantno je da sam došla baš kad ste uspostavili saradnju. Da. Tako da će... Povukla si nogu, eto, što bi se rekla. Tako je, povukla sam nogu. Mnogo mi je drago i nadam se da će biti prilike da još razgovaramo pa o neke teme. Pa nismo se dotakle ni diskriminacije, nismo se dotakle medijskih sloboda, nismo se dotakle mnogo važnih i krupnih pitanja, pa ćemo ih ostaviti za emisiju odmah posle letnje pauze, tamo septembra meseca. I ovoga puta neću biti toliko popustljiva. Dobro. Već zaista ono što je korisno za širi društveni kontekst, to ćemo od sada nekako češće promovisati i o tome razgovarati. Hvala, puno uspeha u daljem radu, puno sreće i u karijeri i u profesionalnom smislu i u radu na sebi. Hvala. Ne zna se što je važnije. Sve je to povezano, zaista. Upravo tako. Gledali ste Život preko reda, profesor dr. Jelena Vučković, vaš i moj gost. Verujem da ste izvukli mnogo važnih pouka, mnogo činjenica kojih možda niste znali ili ih niste bili svesni, a verujem da ste došli do mnogo važnih uvida, a to je najvažnije. Hvala vam. Vidimo se uskoro. Prijetno. Prijetno.